kratko ime i prezime i udruženje. Radovanović Marica, udruženje žene iz Varska Zrna. Evo samo sam malo da se nas. Kolega kaže. Ok, ćao, ćao. Ovaj projekat za udruženje žene iz Varsko Zrno pre svega predstavlja veliku motivaciju, satisfakciju i veliko nadahnuće jer je ovo rad sa decom. Znamo da su deca naša budućnost. Mi smo kroz ovaj projekat hteli da sa decom uvedemo malo tradicije, da sa njima ignorišemo sve ono što se zove brza hrana, nezdrava hrana, da uvedemo zdravlje. A zdravlje bi bilo na taj način što u našem projektu i jeste naznačeno to da deca svojim rukama pripreme svoj zdravi obrok, na taj način njima damo na značaju, a isto vreme pretpostavljam da ćemo i probuditi neku svest kod njih koliko je bitno i zdrav taj obrok i ta užina zdrava za njihovo odrastanje, za njihov razvoj i tako dalje.